jeste da se meni kao privatniku koji živim i radim ovde u Kuršumliji iz budžeta Skupštine opštine Kuršumlije izdvoji pomoć od 100.000 evra. Tih 100.000 evra mi je potrebno da proširim svoju delatnost i da zaposlim desetak ljudi koji ne rade u gradu, mladih ljudi. Konobara, kuvara i neko tehničko osoblje. Ja tražim da to bude tačka dnevnog reda i isto to tražim za sve privatnike u opštini Kuršumlija, bez obzira kojom se delatnošću bave, a pre svega proizvodnjom, jednokratna pomoć od 50 do 200.000 evra. Para ima, nećemo da radimo kolektor u Prolom banji, nećemo da radimo kolektor u Lukovskoj banji, ukrali ste 10 miliona dinara sa neplaćanja poreza planinci itd., neplaćanje komunalnih taksi i mnogo još to što da se ne doleže. Dok građani Kuršumlije jedu govna, piju pišaću i izmet koji se sliva u glavno izvorište, vi hoćete da pravite kolektor za Lukovsku banju od 300 miliona dinara i Lukovsku banju. A do pre 6 godina doveli ste čoveka za predsednik opštine koji je bio direktor Lukovske banje. I šta sad mi treba da radimo? Treba privatnoj firmi da pravimo kolektore od pola milijarde dinara. Ja mislim da to je nenormalno, ali juče sam dobio informaciju od gospodina šefa odborničke grupe i Srpske napredne stranke i Nehna Prednjaka i šefice za lokalni i ekonomski razvoj i privredni razvoj, da je gospođa Ana Brnabić stala iza tog projekta. Premijerka. E sad ja, gospodine predsjedniče, pitam vas, da li je to istina da je premijerka stala iza projekta da se privatnim hotelima prave kolektori za otpadnu vodu? Da li je to istina ili je to samo trač koji kruži gradom, a koji naprednjaci pričaju po gradu? Evo, ja ću opet da se pomerim 10 sekundi da me demantujete, je li to tačno nije. Da je gospođa Ana Brnabić stala iza tog projekta kolektora za Lukovsku banju, za Prolom banju i podržala je taj projekt. Čak je rekla i da će Republika sa nekim svojim sredstvima da pomogne te projekte. Dok Kuršumlija jede govna, pije pišaću i fekalije iz šikopaonika, iz tamo ove hladnjače, kako se zove, i ovo što je objavljeno danas ili sinoć na ovom lokalnom portalu Kuršumlija predsezone. Evo, ja ću napraviti dobru volju, pomerit ću se 10-15 sekundi da predsednik opštine to demantuje ili da to potvrdi, i baš mi je drago ako gospođa premijerka podržala takav projekat. Hvala. Gospodin Ilić, možda bi lešte dobro ne dovede da predsjednik i rekao da će malo posle tasnije da se vrati. Da... Ajde, pošti 10 sekundi, Loviću. Evo, poštujem, ja sve što... Pošti 10 sekundi. Počnem da poštiš. I ti isto. Znači, i na to pitanje mi danas nemamo odgovor da li je gospođa premijerka podržala to ili ne. Sledeća tačka dopune dnevnog reda je uvođenje privremenih mera u opštini Kuršumlija. Mislim da bi odbornici, mislim, pošto čelni ljudi ovog grada izlaze, ja mislim da bi trebali gospodinu Loviću date pauzu dok oni bave neke potrebe tamo. Da li se slažete, gospodinu Loviću? Ne. Ne slažete se? A da li po statutu imamo pravo da mi diskutujemo ako oni nisu tu? Da. Znači, od sada pa nadalje od vas tražim odgovore, a ne od njih, tako? Dobro. Evo. Hvala. Moje da stavim da se vidim u redu skupštine. Privremene mere u opštini Kuršumlija. Mislim da bi danas, sada, gospodine Loviću, ti treba da prekineš sednicu skupštine opštine Kuršumlija.
i da se ova sednica Skupštine opštine Kuršumlija ne održi. A kad se ova sednica Skupštine opštine ne održi, uvode se uslovi za primjene mere, jer nije se održala 3 meseca. To bi bio spas za ove građane izmučene, izmorene i, da ne kažem, devastirane. Ili u prevodu uništene i opljačkane. Ja imam predlog za građane Kuršumlije, ako vi danas ovo ne usvojite i ne izađemo posle ovoga, ja ću opet da se pomerim na 15-20 sekundi da izađemo ovde iz zgrade, da ne učestvujemo više u radu, jer ovo više što vi radite, ovo je stvarno neizdržljivo. Kako god se okrenemo i obrnemo, kriminal, javašluk, pronevera itd. Građani Kuršumlije moraju da znaju da će od četvrtka početi potpisi za skupljanje i uvođenje privremenih mera. 1. 2. Blokada grada, centra grada, prvi put na 15 minuta. Upozorenje lokalnoj samoupravi i upozorenje vladi Srbije. 3. Blokada Skupštine opštine Kuršumlija, ulazak u prostorije Skupštine opštine Kuršumlija, odbornika i građana Kuršumlije koji žele to da podrže. I 4. Što bi rekli, radikalizacija protesta i radikalizacija svega jeste blokada magistralnog puta Niš-Kuršumlija. To će da budu moji predlozi. Ovo je prvi put sad ja pričam. O tome ne znaju ništa ni Zvezda, ni Oliver, ni Vesa, niti bilo ko iz opozicije, niti ko zna od građana Kuršumlije. Od večeras počećemo razgovore na tu temu i rok je 15 dana da nešto uradimo ili neka nas pohapse i neka nas proteraju, hapse, tamniče, šta da radi, jer mi ovde više izbora nemamo. Ovo su jedine stvari koje mi kao građani i mi kao odbornici u ovom gradu možemo da uradimo za sve građane Kuršumlije, da ovaj grad oslobodimo terora, pljačke, ucene i ne znam već šta. Tako da imate izbor ili da napustimo sednicu Skupštine opštine Kuršumlije da se ne održi, ili ćemo mi za 2 dana nešto konkretno uraditi. Samo da kažem još jednu stvar, da ću to lično ja predložiti svojim prijateljima, svojim kolegama, odbornicima i građanima Kuršumlije. Da li ću ja u tome uspjeti, vidjet ćete za 5 dana. Evo, ja ću da se pomerim 10 minuta, da vidim da li će odbornici Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije da napuste salu. Ako ne, ja ću da nastavim sad dalje sa dopunama tačkama dnevnog reda. Ja ne dajem pauzu nikakvu, hoćete da produžite dalje, inače radim po dnevnom redu. Čekajte da se pate sekunde, već da niko neće da izađe, nema problema. Idemo dalje. Sljedeća tačka dopune dnevnog reda jeste izgradnja igrališta u Rudaru. Dame i gospodo odbornici, građani Kuršumlije, pre nekih 10 dana sam pročitao vest na Kuršumlija bez cenzure, posle to prenele Južne vesti i BNS 2, da su deca u selu Rudare postavili koš na ulicu koji vodi put za Prombanju. Ja pozdravljam taj gest, tu ideju i te dece koja su se samo organizovala, ali moj mi je predlog da taj koš u narednih 2 dana postavimo na sred puta. Lično ću ja taj koš da postavim, samo oni nek iskopaju ruku, ja da kopam ne mogu, ja ću taj koš da postavim. Evo, ja dajem to obećanje. Dok mi danas treba dignemo ruku za 500 milijarde dinara, gde mafijaši, kriminalci, banditi
uzimaju pare građana Kuršumlije i prave kolektor za privatnu firmu, a grad Kuršumlija nema prečišćač za vodni kolektor i jedu govna, piju vodu iz Hisara, kopalnika i ovo što je danas objavljeno na Kuršumliji bez cenzure, ova vlast ne može da napravi jedno igralište, a pravi 40 šahtera, 150 metra, 20 miliona dinara. Ja se obraćam rudarcima, to su časni i pošteni ljudi, samo nek iskopaju rupu i nek me zove, ja stižem kolima za 5 do 10 minuta gore i lično ga ja postavljam i betoniram, mene neka hapse, mene neka teraju zatvor, a ta deca će da budu čista. To je moja tačka do ponedeljka sledeća. Kaže na televiziji N1, sledeća tačka dopune dnevnog reda je gašenje škola u Kuršumliji. Pre par dana, kad je bila tu gospođa premijerka Ana Brnabić, pita jednu damu da da svoj lični stav u Kuršumliji. Ona kaže samo tri rečenice. Pet rečenice. Kuršumlija je grad bez ljudi. I to je bila centralna vest u tom prilogu. Kuršumlija je grad bez ljudi. To je bilo pre 5 dana. Kad je gospođa premijerka bila tu? Utorak, šta je bilo? Sreda, petak, to. Danas je utorak, petak, subota, nema pravda utorak. E, 5 dana. Mi imamo informaciju od juče, ja sam to jutros pročitao, nisam znao, da se u Kuršumliji gase 4 srednje škole. Dve podojevske i dve naše, Miloje Zakić, gore podojevska, ako se ovo ne znam, a ove znam, to je ekonomska gimnazija. I da će to da se zove kao Kuršumlijsko-podojevska gimnazija, tako nešto. Mi definitivno ostajemo bez dve škole. Šta je dalje? Ovde imamo prosvetne radnike. Imamo predsednika skupštine prosvetnog radnika. Imamo ljude na koji vode lokalnu samoupravu, predlažu da se ovo sad zove Bele crkve, to je svagali su patrijarha, a u stvari ovo je grad bez ljudi, grad duhova se pretvara još malo. Tako da, eto, umesto predsednik opštine da izađe i da kaže zašto se to desilo. Evo, ulazimo u treću godinu rada ovog lokalnog parlamenta, gde mi na svakoj sednici skupštine tražimo nešto u gradu da se uradi, a ima para, ima sredstava. I umesto mi da narod zapošljavamo, da se ne seli iz Kuršumlije, mi pravimo kolektore i pravimo tamo, ne znam već šta, šahte na 150 metra, 20 miliona, a narod se ne zapošljava. Pa vi bre da ste normalni, da ste i malo tačni, pa vi bi izdvojili svako ko ne radi po 10.000 dinara s kape na kapu svakom detetu ovde mesečno, bre, da doneste odluku. Nego vi niste tačni. A možete vi, gospođo Nikita, se krivite koliko god hoćete. Vi ovde dižete ruku da bi oni pljačkali ovde i pravite se da ništa ne znate, da? Niste znali da mi je da vam je muž akcionar firme Bele crkve, to niste znali, to ste danas saznali, a da? Pa će večeras da vidite šta i kako, tako? Ne, pa mislim, dobro, tiče, kako mi se ne tiče? Pa kako mi se ne tiče? Vi dižete ruku da pola milijarde dinara pravite privatnoj firmi
ovaj prečišćivač, a mi građani Kuršumlije da jedemo govna ovde, da pimo pišaču i fekalije, to! Čekaj, čekaj, kako nema veze? Pa kako nema veze? Po pitanju su naši životi i naše zdravlje, kako nema veze, bre? Pa šta pričam, čovječ? Pa šta pričam, bre? Pa šta pričam? Pa ja da jedem govno ovdje dok ti uzimaš milione, da? E pa neće moći.